Kaži, Brite, isprave. Jesam ja nešto pogrešio? Isprave, ajde. Povrati me, ja sam u žurbi. Ajde, ajde. Eve. Tihomir Stojković. Taj sam. Od kad ti ova slika? Molim? Kad si se slikao ovo? Ovo ima do mesec dana. Pa kad ti izrasla tolika brada? Nije ovo prava brada. Jel? Nego kakva? Zalepena! Izađi. Bre, kakav si, gde sam tebe da nas, evo. Gledaj, ja mogu da ga uskinem kad doću, ali ima tu lepak. A kosa? Ona ne, zalepena, nju sam ga samo ovako oturio, ne gledaj. Opa, ćiribu, ćiriba. Ne me gledaj, ja sam Tihomir Stojković, narodni poslanik u ovu novu skupštinu, najnoviji saziv, povratim. Da, a u slobodno vreme baviš se prosjačenjem, jel? U bre, te vam posao. Kolega, ali problem neki? Nema problema. Na takario slepačke naočare pa juri 100 na sat. Ma ne, nisu slepački, obične su mi za sunce, ne pogledaj. Lažni slepac. Prosjačenje u vidu zanata, razumeš? Ne sam be slepac, be, ja sam narodni poslanik Tihomir Stojković od ovu novu stranku Zdrav razum, pa vidiš plakate po ulicu, majko. Sedi. Ne mogu da sedim, žulim se. Sedi i vozi za mnom, ajde. Bez mene nemaju kvorum, povrati me. Sedi bre! Gde sam tebe danas sreo, jao! Kao da sam se na Boga s kamenje bacao. Ajde, povrati me, sere!